Kako ti ide, Liv? Kod mene sve super. A vama? Jel vam se sviđa? Izgleda da su zadovoljne. Dobro, a više nećemo ništa bušiti i seći. Došao je red na pištolj za lepak. Čudno, zašto ne radi? Znači, eto u čemu je stvar. Zaboravila sam da uključim u struju. Baš ti hvala, mali moj. Pazi, da, tako je bolje. Sad se kućica može sastaviti za nekoliko minuta. A dodat ću što više lepka, tako je. I obavezno treba staviti krov. Super! Pogledaj, ispalo se čak 3 sprata. I tebi se isto sviđa, jel da? Baš mi je drago. Volim kad si ti srećan. Dođi kod mene. Jo, a šta se desilo? Šta? Kuća je uništena? Ozbiljno? Kakav užas? Kventine, tako si smešan? Da. Hoćeš li mi pomoći da odlepim delove kućice sa sebe? Daj ovdje još. I ovdje. Koliko lepka, fuj! To je to. Baš ti hvala. Neću da koristim lepak. Bolje da uzmem selotejp. Hoćeš li pridržati zid? Hvala. Još malo i to je to. Ostalo zalepiti krov. Eto, gotovo. Jel sam dobar? Pa kako da ti kažem? Ostalo je samo ja da se odlepim. Šta je? Hoćeš da mi pomogneš? Dobro, hajde da vučemo zajedno i još. Uspeli smo. Hvatam te, dragi moj. Hvala na pomoći. Morao sam ponovo da lepim. Labubu, što si to doneo? Da vidimo. Pa to je plava boja u spreju. Razumeo sam te, mali. Sad ću farbati celu kućicu u plavu boju. Da. Ovako je kuća mnogo lepša. Koliko farbe. A ja farbam kuću roze uz pomoć laka za nokte. Odlično mi ide. I ovdje malo. I tu. Kako sam se već umorila. A kuća još nije ofarbana. Oho, a Kventinova kuća je skoro sva ofarbana. Dobro, imam bolju ideju. Kako vam se sviđa ova ogromna flašica laka? Da, tako će biti mnogo brže. Da, super. I boja je mnogo lepa, oduševljena sam. Farbat ću kuću ne samo s polja, a već i iznutra. Da, moja kuća je gotova. Pogledaj kakva lepota. Jel ti se sviđa? Sve za tebe, maleni. Eto i tebi poljubac. A gore će biti tvoja slika. I kod mene isto. Druže, prihvati rad. Kako ti se sviđa? Jel ti se dopada? Što? Što ti je smešno? Ne razumijem. Zašto se smete? Šta je bilo, recite mi? Tvoje lice. Ne mogu. Sav sam u farbi. Da. Trava ispred kuće, to je odlična ideja. Svaka vam čast. Pogledajte, a ja imam gotovu ogradu za dvorište. Baš je lepa, jel da? Šta misliš? I meni se sviđa? I ja sam stavio ogradu. Izgleda prosto odlično. Odlično skačeš, Labubu. A možeš li još više? Imam ideju. Treba će mi selotejp i karton. Sad ću izrezati od kartona kružić, ovako. Da, super. A sad ću napraviti rupu u sredini. Tako je. A zatim ću dodati kaninu. Da, ostalo je samo napraviti osnovu za trambolinu. Dodat ću selotejp, tako je. A zatim kaninu. Uspelo je. Pogledajte. Ovo je prava trambolina. Baš je cool.
hoćeš li proveriti? O, da, odlično skačeš. Nevjerovatno, to je baš super! Jao, a mom Labubu je dosadno. Šta je, hoćeš ljuljašku? Dobro, shvatila sam, sad ću nešto da smislim. Tačno! Mogu je napraviti od slamčice za sok. Treba sve zalepiti, tako je. I spojiti sve zajedno, eto! To nije bilo teško. Uživaj, mali! O, baš si sladak! Hajde ovamo, Dodo. I, odlično si se parkirao, svaka čast. Vidiš šta mi imamo. Što? Jel tako? Dobro, vidjet ćemo ko će imati bolje. Ja ću napraviti bazen sa lopticama, a pored ću staviti tobogan. Baš je super ispalo, jel da? Labubu je oduševljen i meni se jako sviđa. Hajde, skači! Super! Jo, šta je ovo? Fuj! Tako je, konačno sam je skinuo. Šta, miris? Dobro, malo smrdi, ali nema veze. Dakle, sipat ću pesak u čarapu. Tako je. I dobit ću odličnu mekanu fotelju. Gledajte, to je vreća za sedenje. Tu ću staviti tepih i okačiti posteri. Odlično. Tu će biti polica, televizor i još nam treba disko kugla. Da. Gotovo. Kako ti se sviđa? Meni se baš dopada naša prva soba. O, Labubu, odlično plešeš. Nije loše. A šta je da smislim? Tačno. Dodat ću slike, zavese, komodu i tepih u obliku srca. Baš je sladak. A tu će biti kauč. Super. O, i obavezno treba lepo osvetljenje. Da, tako je. A druže, hoćeš da probaš šešir? O, baš ti lepo stoji. I obuci onda ceo kostim. O, izgledaš prelepo. Drago mi je što ti se sviđa. Ukusno. Što ti je? Jadan, hoćeš i ti da jedeš? Ne brini, sad ću nešto smisliti. Znam. Sad ću ti napraviti 100 štapića od sladoleda. Tako je. Gotovo. Ostalo ga je ofarbati u crvenu boju. Odlično, svaka mi čast. Trebaju mi još stolice, aparat sa pićima i puno hrane. Da, tako je. A na sto ću staviti limenku kole. Prijatno, druže. Uživaj. Sad je moj Labubu srećan, a znači srećan sam i ja. Šta je to? Sad ću te ja. A vi ste baš smešni. Dobro, neću da se ometam. Moja kuhinja je skoro gotova. Već sam stavila sav nameštaj, tehniku i postavila na sto. Labubu, hajde da jedemo. Jo, a gde si ti? Šta? Ne mogu da nađem svog Labubu. Jo, šta da radim? Moj Labubu je nestao. Šta se to čuje? Pa ti već jedeš? Ozbiljno? Pa dobro, bravo. Mislila sam da sam te izgubila. Dođi kod mene. Predlažem da sredimo treći sprat. Tu će biti tvoja spavaća soba. Zalepit ću tapete. Zatim ću staviti krevet. Na njega dušek i jastuke. Tako je. Ovdje ću okačiti zavese, staviti sto i naravno fotelju. Pa, kako ti se sviđa? Meni se čini da je spalo veoma udobno. Odmaraj, dragi. Wow! A ja imam krevet u obliku rakete. Da. Ona će stajati tu.
I naravno stavit ću sto, kompjuter i cool fotelju. Pa kako ti se sviđa, druže? Da, soba je ispala divna. Laku noć. Wow, ispalo je stvarno super. Bravo, Liv. Vaši labubu su legli da spava. Što? Tako mala lizalica? Tužno. Moli, a vidi kolika lizalica je kod mene. Što? Oho! Da, ja sam dobila najveću lizalicu. Ti si luzer. Što? Hej, prestanite da mi se smete. Ali moju lizalicu je zgodno staviti u usta. O, da, baš je slatka. Jao, kako je zabavno igrati se sa štapićem. Hoću još. Dosadila si mi, eto ti. Pusti me. Jao, moj prst kako boli. Lizalica, dođi kod mene. Wow, kako je ukusna. Ne mogu da je zagrizem. Znam, razbit ću je. Eto ti. Da, tako je. Sad je mogu pojesti. O, da, to je mnogo ukusno. Poješću svaki komad. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. A šta ja da radim sa njom? Čekić? Ne, uzet ću ovo. Da, ovaj čekić mi više odgovara. Eto ti. Jao, to je baš teško. I još jedan udarac. I još. Kad će se već razbiti. Još malo i... Konačno sam je razbila. Devojke, poslužite se. Baš ti hvala, to je mnogo ukusno. Da, oduševljena sam. Jao, kako mala ajkula. Preslatka je. Oho. A ovo je moja ajkula. Pogledaj, mnogo veća. Jao. Da, devojke. Kod mene je najveća ajkula. Mnogo je zabavna. Hej, devojke. Ja sam prva. Gledajte, sad ću je probati. O, da. Mnogo ukusna. To je bilo super. Hajde, sad ti. Okej, sad ću da je probam. Jao, zašto je tako gumena? Šta je ovo? Ne mogu da je zagrizem. Hajde. To je nemoguće. Šta da radim? Pomozi mi. Hajde da je pocepamo. I vuci. Još malo. Ups. Izvini, žao mi je. Sad ću probati taj repić. Wow, baš je lep. To je bolelo. Opa, slatkiš. Hej, daj mi da zagrizem. Ne može. To je moja ajkula. Hvala što si je podigla. Šta gledaš? Sad je tvoj red. Znam, ali prvo moram iseći svoju ajkulu. Treba se pripremiti. Da, sad sam kao pravi ninja. Gledajte. Oho. Kija! O, da, uspelo je. Treba iseći svu ajkulu. Odlično mi ide. Još malo i... gotovo. Sad mi trebaju lopatice. Bacit ću sve ove komade u vazduh. A zatim... uhvatiti ih ustima. Gledajte, to će biti baš moćno. O, da, tačan pogodak. I još jedan, i još. Da, svaka mi čast. Wow,
Neverovatno! Hvala, devojke. Bravo! Hvala još jednom. O, to su nudle. Joj! Ljute nudle. O-o. Da, ja sam imala manje sreće. Ali ne najmanje. Ojoj, devojke. Plašim se da jedem to. Izgoreću, umreću. Hajde, ti počinješ. Što? Ja? Ali ne želim da jedem to. Okej, probat ću malo. To nije loše. Ili jeste. Pušim se. Prošlo je. Dobro je. Sad ti. Ja? Ne. Molim vas. Čekaj, vatrogasna inspekcija je tu. Hajde, sad možeš da jedeš. Dobro, hvala ti. Spremna sam da pojedem to. Ali budi tu. Budi spremna da me ugasiš. Za sad je sve u redu. O, ne. Seća vatru. Kakvo olakšanje. Hvala, baš si na vreme. Sad ti. Okej, sad se ne plašim da jedem to. Spremna sam. Uradit ću to. Hej, poranila si. Nisam još ni počela. Morala sam da proverim da li to radi. Okej, nemoj više to raditi. Aha, vidim sve. Nemoj me polivati napred. Dobro, počinjem da jedem ljute nudle. O, da, moram se ubrzati. Da, odlično mi ide. Jao, ne mogu više. Sad ću izgoreti. Hitno, treba mi voda. Čekam pravo vreme. Voda, kažem, treba mi voda. Jao, ti si kao zmaj. Mislim da je pravo vreme. Ma ne, rano je još. Gorim. Prošlo je. Joj. Baš ti hvala. Bilo mi je drago da pomognem. Bravo. Da, bila si odlična. Hvala, devojke. Što? Tako mala žvaka Huba Buba? To je baš tužno. Jao. Da, kod mene je srednja žvaka, zadovoljna sam. Ojoj. Da, ja sam imala najviše sreće. Pogledajte kolika mi je žvaka. Ajoj, kakva mrva. Nemoj da pukneš. To nije smešno. Neka je moja žvaka najmanja, ali sigurno će biti najukusnija. Sad ću je probati. Jedva čekam. Divna je. Naduvat ću balon. Gledajte. Šta? Balon? Ne vidim ga. Sad čekaj. Pogledaj sad. Sad vidim. Ajoj, to je presmešno. Samo kroz lupu i može da se vidi. Tako je mali. Okej, sad ću ti pokazati moj balon. Biće mnogo veći. O, da. Ova žvaka je prelepa. Spremna sam da napravim balon. I eto ga. Kako ti se čini? Nije loše. Ovo. Gledajte sad vi moj balon. To još sigurno niste vidjeli. Jao, koliko žvake. Bili ste u pravu. Baš je ukusna. Treba pojesti svu žvaku i tek onda duvati balon. Da, odlično mi ide. Ne smem da se zaustavljam. Ješću na puno različitih načina. Mogu pojesti ovako. A zatim ovako. Jao, blago meni. To mi nikad neće dosaditi. Poslednji komad i gotovo. Spremna sam da pravim balon.
Gledajte koliki će biti. Jao, prevelik je. Plašim se. Ups. Jao, šta je to? Fuj, užas. Šta se dereš? Kakav je to nesporazum? Gadno mi je čak i da pipam to. Odvratno. Konobar, odmah. Šta želite? Pojedi to, molim te. Šta? Nećeš? Naravno da ću ti platiti. Ne, nisam spreman. Čak ni para nisu pomogli. Hej, lepotice. Ja ću pojesti to. Daj meni pare. Pa dobro. Daj mi to, brzo ću to ja. To je ukusno. Izvoli. O, da. Samo jedna novčanica, pa dobro. Dobro, sad ja. Jao, pogledajte kako to lepo izgleda. Sad ću probati ovu žvaku. To je mnogo ukusno. I balon je super. Blago meni. Wow, pogledajte, sjajan mi jezik. Wow! Skloni ruke, to je moje. Pa dobro, poješću svoju žvaku. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Wow! Kako mi sjaje usne. Divno. Mike, hajde sad ti. Okej, otvaram. Jao, u naočarama je mnogo bolje. Jao, devojke, tako ste nežne. Dobro, sad ću da probam. Kakav je to mali balon? Ne razumem. Dobro, nastavit ću da žvaćem. A zatim ću naduvati veliki balon. Baš veliki. Gledajte sad. Oho! Wow, gledaj, Britney. Oho! Pukao je! Kakav efekat! A šta je to? Izgleda baš ružno. A kod mene je torta, ali ni ona ni nešto. Zvono? Okej. Sad ćemo da vidimo šta je to. To je kraljevska torta. Tako je lepa. I kašika. Cool. Hajde, Mandy, počni. To nije fair. Dobro, uzet ću kašiku i početi od sredine. Sad ću probati. Pa nije loše, sviđa mi se. Da, a može da se jede. O, da, to je jako ukusno. Delicious! Priznajem da nisam bila u pravu. To je mnogo ukusno. O, da. Što? Insekt? Bio je u torti? O, ne! Što? Jao, koliko buba švabe u torti? Ne mogu da verujem. Sad ću vas otrovati. Da, tako je. Gotovo, mirna sam. Hajde, Britney, sad ti. Dakle, početi. Tu će mi trebati pomoć. Halo? Da, čekam vas. Kako vam mogu pomoći? Ja ću vam platiti, a vi mi napravite tortu, kao kod majka. Jeste čuli? Okej. Dakle, treba smisliti ukras. Gotovo. Evo vaše torte, izvolite. Wow, svaka vam čast. Neverovatno. Hvala puno. Wow, baš slatko. Pa, vreme je da probam svoju divnu tortu. Sad ću iseći najlepše pače. Jao, to je prelepo. Oduševljena sam. Duga je također super. Baš je slatka. Delicious! Blago meni.
Šta gledaš, počni? O da, konačno. Kruna? Ne, to nije jestivo. Devojke, je li treba nekome? Hvatajte. Šta im je? Dobro, sad ću probati svoju tortu. Kako je ukusna. Želim još i još. Da, poješću sve. Čak neću ni da je sečem. Ješću rukama. Tako je. Kruna je kod mene. Uj, Mike, kako to jedeš? Nastavit ću. Treba pojesti još. O ne, padam. Je li živ tamo? Mislim da jeste. Šta je to? Uj. A kod devojka je nešto bolje. Ja sam dobila puno bombona. A kod mene žele za princeze. Jao, Mike, pojedi to što brže. Ne mogu da gledam to. Ali ja ne želim. To izgleda jako odvratno. Ali ukus je super, nisam očekivao. O da, blago meni. Šteta što sam dobio tako malo. Sve ću polizati. To je odvratno. Hajde, Mandy, nastavi. Dakle, sad ću probati svoje bombone. Pogledajte kako to super izgleda. I ukus je dobar. Šta je sa mnom? Pogledajte mi ruku. Zanimljivo. A šta će biti dalje? Sad ću probati. Wow, sva sam šarena. Neverovatno. Šta ti je? Oho, kakav užas. Prošlo je. Neću te više dirati. To je privremeni efekat. Hajde, Britney, sad ti. Dobro, skidam poklopac i stiskam. To izgleda božanstveno. Delicious. Čekajte, nešto nije u redu. Zlatni lančić. Oho, ne mogu da verujem. Probat ću još. Njam, njam. A šta je ovo? Broš. Šta? Prsten? I kruna? Odmah ću je staviti. Neverovatno. Ja sam najsrećnija na svetu. Šta? To nije fair. Hoću i ja ukrasti. Smislila sam nešto. Sad ću sve uzeti sebi. Šta se dešava? Baš nezgodno ispalo. Moja kosa. Ćelava sam. Sad ću sve vratiti. Izvoli. Odvratno. A kod majke? Kod majke Kinder jaje. Da, obožavam ga. Pogledaj tamo. Koliko Kinder čokolade. Blago meni. Mandy, bolje pogledaj šta ti moraš jesti. Prestanite da se smijete. Kako da jedem istopljenu čokoladu? Fuj, sad ću povratiti. Pokušat ću da je otvorim. To je baš ukusno. Nema veze što ne izgleda lepo. Odvratno. Ideja. Sad ću je snimiti i izbaciti na društvene mreže. A šta se dešava? Jesi normalna? Šta radiš? Mike, jedi već. Vrlo rado. Otvaram jaje. A omot mogu baciti. Wow, to je jako dobro. Ispustio sam jaje. Jaje se razbilo, ali tako je čak i bolje. O da, poješću sve do kraja. A sada treba pogledati poklon. To je autić. Super, mogu se igrati sa njim. Jao,
Majke, kao dete, samo bi se igrao? Što? Izvinjavam se. Dakle, sad ću ja probati svoju čokoladu. Počet ću od... ne, konobar, dođi. Slušam. Nahrani me čokoladom. Nema problema. Prvo ću je otvoriti. Otvorite usta. O, kako ukusno. Predivno. Hoću još. Dobro. Izvolite još. I još jedna dolazi. Šta radiš? Hajde već. O, da, prelepo. Čute? Šta? Upalo vam je nešto u oko. Kako je bezobrazna. Slušaj, hajde da ukrademo nekoliko čokolada. Hej, boli nas. Vama je ulaz zabranjen. Da, zatvorena žurka. Još. Jesam rekao. Moja kuća će sigurno biti bolja. Dakle, uzet ću pištolj sa lepkom. I zalepit ću zidovi. Imat ću odličnu kućicu. Imat će 3 sprata. O, da, savršeno. Odlično mi ide. Stavit ću još ovdje. Da, skoro sam završila. Tiffany, vidi. A da li ti možeš tako, jeli? Naravno da mogu. Mogu čak i bolje. Stavit ću krov na svoju kuću. Divno. A sad ću početi da farbam svoju kuću. A tu će biti prozor. Da, divno. A šta je tamo? Ćao, komšinice. O, prestani. Pokvarila si mi šminku. Jel da? Nije postalo gore. Haha. Tiffany, više neću ići kod tebe. Dakle, počet ću da farbam svoju kućicu. Naravno da ću koristiti roze boju. To mi je omiljena boja. Pažljivo, neću nigde da žurim. Da, boja je prelepa. Odlično mi ide. I ja sam skoro završila. Užasna boja. Brat i ja imamo svoju omiljenu boju. A mi volimo ljubičastu boju. Ja neću bojiti svaki deo. Samo ću sipati farbu preko. Da, tako je. Ovako će biti mnogo brže i zgodnije. I ne moram da trošim puno vremena. Wow, devojke, vaše kuće već izgledaju super. Miley, šta ćeš dalje da radiš? Ukrasit ću prozore. Da, tako je. Izgleda mnogo bolje, jel da? Dosadno. A vidi moji prozori. Ljubičasti su. I dodat ću malo ukrasa za svoju kuću. Ova kruna izgleda divno. Baš mi se sviđa. Ja imam srce na krovu. Baš je slatko. Savršeno. Devojke, svaka vam čast. Idemo dalje. Šta da napravim na prvom spratu? Znam. Tu će biti dnevni boravak. Tu će moj brat primati goste i odmarati. Naravno da ću imati kamin, cveće, knjige, televizor i naravno tepih. Sve će biti ljubičasto. Super! Brat, vidi kakav dnevni boravak sam napravila za tebe. Baš ti lepo stoji. Daj da te slikam. Da vidimo kakva je slika ispala. Wow, prelepa si. To sigurno treba okačiti ovdje. Miley, a šta si ti smislila, jeli? Oho! Moja barbika će imati sve roze. Ta boja je mnogo lepša nego ljubičasta. Za malo nisam zaboravila na garažu. Moja barbika ima auto. Tiffany, a da li tvoj brat ima to? Ne, ali smislit ću nešto. Moj brat će imati helikopter. To je mnogo bolje od auta. Sad će helikopter stići. Vidi ga. Miley, pazi glavu. Oho, ovo nisam očekivala. Neverovatno.
Da, moja brac je najbolja. Wow, auto i helikopter. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Ja ću napraviti kuhinju za moju barbiku, a već sam kupila lepu furnituru. Da, kuhinja će biti prelepa. A ne smem zaboraviti na suđe. A stavit ću ga ovde. O da, to je preslatko. I ne smem zaboraviti na cveće. Moja barbika mnogo voli cveće, ali to još nije sve. Kupila sam još puno hrane za moju barbiku. Ona jede samo zdravu hranu i malo slatkiša. A stavit ću sve to u frižider. O da, divno. A baš sam zadovoljna svojom kuhinjom. Prelepo. Tiffany, a šta je kod tebe? Što? Moja brac je ogladnila i odlučila da spremi sebi doručak. To nije teško. Spremila je jaje na oko. Dodat ću još malo slatkiša. Odlično. Možemo početi da doručkujemo. Prijatno, brac. Jel ti se sviđa? Moja lutka također zna da kuva. Sad ću ti pokazati picu koju je spremila sama. Ajde, Barbiko, moraš jesti malo. Jel ti se sviđa? Super! Idemo dalje. Ostalo je napraviti spavaću sobu. Treba mi roze tepih. A mi ćemo imati plavi tepih. Baš je lep. Pa šta? A vidi kakav krevet ima moja Barbika. To je krevet za kraljice. Krevet moje lutke nije ništa gori. Vidi, baš je lep. Zašto ponavljaš za mnom? Dobro, onda ću staviti ormarić sa odećom i obućom. Šta misliš? Pa šta, vidi šta mi imamo. Moj brac obožava da pleše, tako da u spavaćoj sobi će stalno da svira muzika. O da, brac je zadovoljna. Kod nas će biti najbolje žurke, jel ti jasno? Što? Imate žurku? Moja Barbika također zna da se zabavlja. Hajmo, pokazat ću ti sobu. Hajde da izaberemo za tebe lepo odelo. O, da, ova haljina je prelepa. Moram i ja smisliti nešto. Miley, hajde zajedno da se igramo. Donela sam lepo odeću. O, hajde. Wow, ova odeća je prelepa. Wow, Tiffany, izgledaš super. O, Miley, a ti si kao lutka. Divno. Devojke, vaša odeća je prelepa. Svaka vam čast. Obe izgledate divno. Imate li šta još da nam pokažete? Wow, to je najbolje što sam ikad vidjela. Tiffany, tako smo lepe. Da, slažem se, Miley. Treba hitno spremiti i srediti ovu kuću. Sklonit ću bubašvabe i mrtvu pticu. Uj, jao, i ova kora mi ne treba. Odvratno. O, ideja. U rancu imam toliko olovaka i flomastera da mogu obojiti svoju kuću. Da, to je super ideja. O, da, žuti zidovi mi se sviđaju mnogo više. A krov će biti crveni, da. Lepota. Usput od mojih olovaka mogu napraviti lep ram za prozore. Jao, pogledajte, zar to nije prelepo? Super! Ove kartice ću također obojiti. Od njih ću napraviti nešto zanimljivo. Eto, sad se mogu igrati kad mi bude dosadno. Skok, skok, skok. Da, tako je. A Nicole se tako zabavlja u svojoj novoj kući. Ćao, Phoebe, kako je lepo ovdje. Jo, samo što sam potpuno zaboravila na drvo. Treba mu nega i hidracija. A sad ću ga politi.
Kakav miris. Prelepo. Svaka mi čast. Ne sviđa mi se što kuća Nikol izgleda bolje. Moram odmah ukrasiti svoju kuću. Hajde, letite, čekam vas. Oh. Zdravo, gospođice. Sad ću sići. Sačekajte. Zdravo, sredite mi kuću. Što brže? Hajde, čekam. Trenutak. Jel vam se sviđa roze boje? Ne, zlatna je bolja. Hoću da moja kuća izgleda skupo. Jel ti jasno? Oho. Hej, to je zlato za moju kuću, a ne za tebe. Da, razumeo sam vas. Sad će sve biti spremno. Treba samo istopiti zlato i krenut ću da polivam krov. Da, tako je, svaka mi čast. Let's go! Gledajte sad. To nije loše. Čak i bolje nego što sam očekivala. A od ovog zlata možeš napraviti ukras. Razumeo sam vas. Sad čekajte malo. Mislim da će tako izgledati odlično. Da, super. O, bravo, Mike, svaka čast. Let's go! Jedan trenutak. Kakvu boju želite? Odličan izbor. A koji tepih? Crveni, dobro. A drvo? Da, tako sam i mislila. Nekoliko minuta i sve će biti spremno. Tepih sam stavio, a ovo drvo neka bude ovdje. Da, završio sam. O, odlično. Ovo je vaša nagrada. Izvolite, nadam se da će tog biti dovoljno. Da, dovoljno je. Hvala puno, gospođice. Ćao, čao. Konačno je moja kuća završena. Mnogo je lepa za razliku od nekih. O, zaista je prelepa. Na moju teritoriju je ulaz zabranjen. Jel ti jasno? Šta? Jel tako? Pa dobro, nisam ni htjela. Baš je prazna unutra. Sad ću je srediti. Odakle početi? O, znam. Šta? Šta je smislila? Ćao, sestro. Mogu li uzeti omoti od tvog sladoleda? I sladoled isto? Ukusno. Nadam se da baka neće biti protiv ako uzmem njeno ogledalo. Polako. Da, tako je. Laku noć, bako. O, i ovaj znak će mi trebati. Da, i ove prazne flaše od kole. Super, sad imam sve što mi treba. Dakle, prvo ću napraviti lep stočić za mog medu. Treba će mi 4 flaše i znak. To je to, moj sto je spreman. Medo, dođi ovamo. Imam iznenađenje za tebe. Sad ćeš živjeti ovdje, jel ti se sviđa? O, ova smrdljiva čarapa mi neće trebati. Šta još imam? O, a od šarene odeće mogu napraviti lep tepih. Super, ja sam genijalna. Stavit ću ga ovdje. Jao, kako mekano. O, znam. Štepiće od sladoleda će biti umjesto police na zidu. Pogledajte. To je super ideja. Tu ću da čuvam svog ždrala i cvet. O, izgleda da je ovaj zid isprljan. Nema veze, sad ću ga zalepiti mojim omiljenim nalepnicama. Da, tako je. Ovako izgleda mnogo bolje. Ostalo je samo naći mjesto za ogledalo. Ja nemam stola,
ali imam ovu traku moje omiljene žute boje. Medo, gledaj šta sam smislila. Sad ću i ja imati stočić kao i ti. Da, tako je. Skoro sam završila. Wow, baš mi se sviđa. O, znam. Nacrtat ću sebi krunu, a neka svi znaju da je ovo kuća male princeze. Divno! Što? Ej, kakvi su to brkovi? Princeza, smešno. Roxy, ne smetaj mi! Hey! Dobro, vreme je da i ja sredim svoju kuću. Imam ideju. Prvo ću staviti mekani tepih unutra. Tako je. A zatim ću okačiti ove divne zavese. Divno. Mnogo mi se sviđa. A od ovih slova ću napraviti reč koja me dobro opisuje. Da, neka svi znaju ko je ovdje najbogatiji. Nedostaje samo ormana za moju prelepu garderobu, moju krunu i druge skupe ukrase. Imam mnogo skupih stvari. Zidovi ću ukrasiti slikama sa princem i mojim tronom. O, kako slatko! I naravno ne smem zaboraviti na ogledalo sa zlatnim stočićem za moju šminku. O, da, divno! Posljednji dodir i moja kućica je spremna. I još par dodira. To je to. Jao, za malo da zaboravim na vreću za sedenje. A mnogo je lepa. Sada mogu sesti i odmoriti se. O, i napravit ću sebi lep make-up na novom mjestu. A moram se odmah slikati i pokazati sliku komšijama. O, da, kako sam lepa. A nek mi svi zavide. Šta je to? Jo, Roxy se opet hvali svojim make-upom. Dosadila mi je. Ne samo make-upom, već i svojom novom kućom. Pitam se šta radi Nikol u svom dvorištu. O, izgleda da pije čaj. Kako dosadno. Ja imam bolju ideju. Organizovat ću najbolju žurku na svetu. Dobar dan, hoću da organizujem žurku. Sve jasno. Onda će vam trebati velike zvučnike za muziku, disko kugla za plesanje i DJ. Da, tako je. Ludujemo! Odličan posao, evo vaše plate. O, hvala, idem sad. O, Britney, čao, čao. Poželela sam te. Hajde da se zabavljamo, imam žurku. Jo, ova muzika je preglasna. Halo, obezbeđenje? Moje komšije imaju glasnu žurku. Dođite odmah. U čemu je stvar? Zar ne čujete? Aha, razumeo sam. Sad ću sve srediti. Devojke, dobro večer. Utišajte to, jel vam jasno? Oh my god. Sad čekajte, sad ću sve da rešim. U čemu je stvar? Smetate komšijama, prekinite žurku. A ako vam platim? Da, dobro, nastavite žurku. Ups, izvinite. Idem ja. Usput, imate baš dobru muziku. Hoćemo da ispalimo konfete? Uzmite. Da, super. Ovo je prava zabava. Ali to nije fair. Jo, a šta se dešava? Ne, stanite, ne odlazite. Žurka se nastavlja. Požar ću sada ugasiti. U pomoć! Ne boj se, Roxy, imam vatrogasni aparat. Uspela je. Oh my god. Mama mia, šta je sa mojom novom kućom? Nikol,
mogu li da živim kod tebe, molim te? Naravno, slobodno. Hoćeš čaj? Skuvat ću ti. Jao, hvala ti puno. To je baš lepo od tebe. Da, odlična priča. Oho. Zdravo, druže. Zvaću te Rex. Jadne, ove stare kuće su jako loše. Jadne životinje, baš im je loše ovdje. Tako su slatke. O, Quentin, hajde da im napravimo nove cool kućice. Evo dasaka, uzet ću još malo i još. Super, samo par minuta i napravit ću od njih savršene zidove sa krovom. Da, tako je. Svaka mi čast. O, ups. Hvala, prijatelju, u redu sam. Aga, Quentine, ti si pravi majstor. Da, svaka nam čast. Baci kocku, Wendy. Da li si srećan, drugaru? Dalje, najzanimljivije. Vreme je da ofarbamo ove kuće i napravimo sjajan dizajn. Ja, gdje je farba? Do đavola. O, imaš rezervnu? Super, hvala, druže. Tako je, sad će farbe biti dovoljno za celu kuću. Da, i ovdje malo. To je to, jel ti se sviđa? Da, i meni puno. Wendy, kako si ti? Odlično. I ja ću obojiti kuću za mačku. Samo što će moja kuća biti roze. Sigurna sam da će moje maci to jako svidjeti. Umorila sam se. Tačno! Mogu jednostavno preliti kuću farbom. To je genijalno. Eto, završila sam. Wow, kako si brza. Sjajno. Jao, prosula sam kolu. Prokletstvo. O, hvala, druže, ti si kralj. Sad ću brzo sve obrisati. Odlično. O, ova krpa je tako lepa. Mogu da ukrasim krov sa njom. Da, žuta boja savršeno se slaže sa ljubičastom. Eto, za malo nisam pao. Šta misliš, Rex? Usput na krovu možemo i sunčati se. Sjajna ideja, Quentine. A meni i mački se sviđa. O, ovi jastuci su tako mekani. Možemo ih također zakačiti za krov. Biće veoma lepo i udobno. A tu neka bude žuti cvetić. Samo još treba dodati listiće i to je to. O, to je divno. O, tačno. Stavit ću otiske šapa. Kao kod moje mačke. Biće super. Pogledajte, kuća je postala mnogo lepša. Lepota. O, to je to? Čija je to lopta? O ne, Rex! Izvoli, druže. Bravo. Jo, lopta se raspala na 2 dela. O, znam. Treba ih zakačiti na zidove i dodati još nekoliko. Sad su zidovi jednako lepi kao i krov. Nemam reči. Kako si jak, svaka čast. Samo trenutak, sad ću iseći kanap. Koliko si jak. Još malo. Ej, budi dobar. Sad ću ti napraviti cool igračke. Kako si slatka. O, mislim da ti treba naoštriti kandže. Zato imam sjajnu ideju. Omotaću terasu kanapima i okačiti na nju igračke kao Quentin. Sve u redu. Pogledaj, drugaru, jel ti se sviđa? Da, slažem se, to je baš moćno. Eto, zarezač za nokte spreman. Dođi ovamo, mačkice, a vreme da ti uradim manikir. Bravo. Zanimljivo, da li će ova stepenica odgovarati moje maci? Mislim da hoće. Onda ću je prikačiti za zid i napraviti zabavnu penjačku. O,
Svaka čast. Hajde, još malo. Tako je. Jel ti se sviđa? A vidim da da. Ej, stani! Jedva sam uhvatio. Wendy, dala si mi sjajnu ideju. Napravit ću pravu stazu prepreka za Rexa. Za to će mi trebati malo točkova, cevi i konusa. I ovo također. Ostalo je sve poređati i to je to. Hajde, drugaru, napred. Još malo. Bravo, ti si najbolji. Obožavam te. Moram da zabeležim tvoju pobedu. Ma ne, previše si ozbiljan. Hajde, nasmeši se. Da, tako je mnogo bolje. Čestitam, ovdje živi šampion. A kao nagradu dajem ti kućicu za hranu. Sada uvek možeš da se poslužiš ukusnom hranom. Samo treba povući dasku i učini će pasti savršena porcija. Prijetno, druže. A dok uživaš u hrani, napravit ću stazu u obliku kostiju. O, Wendy, čitaš mi misli. Pogledaj šta su nam dovezli. Hajde da otvorimo. Ja ću prva. Da vidimo. O, ovo su pokloni od obožavalaca. Slagalica, slatko, ali nedostaje detalja. Super, treba ga okačiti na najvidljivije mjesto. A šta je kod tebe? Sad ću da vidim. Kakva cool rasveta sa svim drugarima Rexa. Treba je okačiti na zid, bit će veoma lepo. Da, baš mi se sviđa. Jao, ovdje rupa. Treba je nečim zatvoriti. Da, tako je mnogo bolje. To je baš smiješno, jel da? Možemo ovdje da okačimo tvoju igračku. Ma daj. Eto, vidiš kako je lepo. Ovdje ima dovoljno mjesta za sve tvoje igračke. Našao sam u kutiji još ovakve slike. Hoćeš da napravimo policu sa tvojim slikama? O, da. Dobili smo oblik šape. To je baš moćno. Eto, a ovo čebe možemo da raširimo na podu i da gledamo cool snimke na mom laptopu. Jesi čuo? Oho, koliko dlaka. A mogu ih iskoristiti. Toliko su mekane, baš kao oblak. Napravit ću srce i okačit ću ih ovdje. Da uvek pamtiš koliko te volim. Ili, još bolje, da ih zalepim po celoj sobi i da ubacim unutra lampice. Na podu neka bude ovo mekano belo čebe. A na drugom zidu lampa u obliku mačke. Jau! O, cool! Fali još nekoliko detalja. Pre svega, naravno, krevetić i hrana. Imamo ovakvu slatku fontanu sa vodom i činiju sa tvojom omiljenom hranom. Da li ti je udobno, mala? A da li želiš da ti pokažem cool igricu na tabletu? A vidi, ovdje treba da se hvataju ribice.